Ako je zakon ljubav, a ljubav Bog, a zakon je tu da služi čoveku i zbog čoveka, kako onda da zakona radi čovek pogive? Vidi, prijatelju, nije čovek poginuo zbog zakona, nego je čovek poginuo zbog bezakonja. Na šta je ljubav? Ljubav, hebrejski ahava, kad pogledaš konstrukciju te hebrejske reči, znači brinuti o onome što ti je povereno na dar. Znači ti, tebi Bog da život. I ti pušiš, piješ, drogiraš se, ti ne čuvaš to što ti je Bog dao, ti nemaš ljubavi prema sebi. Bog ti da dete. Ti dete šalješ u debilano, šalješ ga na ekskurziju, šalješ ga u diskoteku, šalješ ga na ulicu da pogine. Razumeš? Znači ti nemaš ljubavi prema tom detetu. Znači ti ako si štetočina, ti onda ne brineš o onome što ti je povereno na dar. A ako promovišeš smrt, tako što ubijaš druge ljude, onda, prijatelju, moraš da budeš likvidiran da bi se... Znači, ljubav prema otadžbini, prema narodu, se pokazuje tako što oni koji promovišu smrt treba da budu likvidirani. To ti je biblijska zapovest. Ako to nećeš, onda ćeš da dobiješ situaciju koja danas postoji na planeti Zemlji. Šta je situacija na planeti Zemlji? Situacija na planeti Zemlji je posledica kršenja Božjih zakona. Što znači posledica nepoštovanja programa dezinsekcije i deratizacije. Znači, moraš da čistiš sataniste kao što se čiste štetočine u prirodi. Inače će satanisti da zavladaju svetom i oni će tebe da likvidiraju, kao što su to radili tokom istorije i ubijali sve najbolje nepametni ljudi. I onda možeš samo da kukaš kako ti je neko drugi kriv. Znači, tako stvari stoje. Likvidacija satanista je obaveza prema Božjem zakonu i prema Bogu. Bog to radi, Bog je to rekao, teška srca. Ali da bi se sačuvao život, nekad hirurzi moraju da odsece u ruku. Kad je gangrena, kad ne može drugačije da se reši, onda je opravdano i da se odseca organ. Da bi se sačuvao celo telo. Tako da, nekad je neophodno da se sataniste likvidiraju. Ako ih ne likvidiraš, oni će da osile i da otvore konclogore i da tebe ubiju.